pričamo o jednoj jako zanimljivoj temi, a to je regresija i danas ćemo da odgovorimo na 3 pitanja koja ljude najviše zanimaju. Ja sam ih sakupila na jednom forumu online i bit će mi drago da danas odgovorim na njih za vas. Prvo pitanje je šta ako ne verujem u prošle živote? Da li mogu da dođem na regresiju? Naravno, nije neophodno da verujete u prošle živote da biste mogli da dođete na regresoterapiju. Regresija se dešava inače spontano u vašem životu. Recimo, zamislite nekog vašeg partnera, muža, devojku i tako dalje i vi njih poznajete kao odrasle osobe, kao odrasle jedinke. Međutim, ako ih pogledate u trenutku kada reaguju sa svojim roditeljima, kada komuniciraju sa njima, može da se dogodi da u tom trenutku oni regresiraju, odnosno da počnu da se ponašaju kao da imaju 7 godina kada mama iznese njihov omiljeni slatkiš na sto. Oni se pretvore u to dete, regresiraju u ranije godine svog života. Tako da se regresija dešava spontano i ne odnosi se samo na regresiju u prošle živote. Kada se bavimo regresijom, često idemo samo u ranije godine ovog života, u detinjstvo, nekada u životu u materici, jer taj prednatalni život je takođe važan. Ali je jako zanimljivo da i ljudi koji ne veruju u postojanje prošlih života, bilo zato što imaju lična neka uverenja ili crkva kojoj pripadaju, odnosno religija, ne podržava to verovanje, takođe mogu da odu u prošli život. Dakle, imamo slučaje raznih rabina, crkvenih velikodostojnika koji su bili i sami u neverici na kraju terapije kada su videli da su proživeli zaista taj prošli život. Tako da nije neophodno da verujete da biste mogli da dođete na terapiju i da ta terapija bude uspešna. Drugo pitanje je kako regresija pomaže? Pa trebalo bi mi jedno 24 sata dugačak video da odgovorim na ovo pitanje i verovatno ne bih pokrila sve. Ali u suštini regresija nam pomaže da odemo u trenutke u kojima su nastali neki emotivni ili energetski čvorovi koji danas utiču na nas i koji nas ometaju u postizanju ciljeva, u življenju ispunjenog života, u življenju života u miru, radosti, ljubavi, zdravlju i tako dalje. Nekada ti događaji, ti čvorovi utiču direktno na naše zdravlje, pa je potrebno da odemo u te trenutke, da ih oslobodimo, energetski otpustimo neke stvari, da bismo mogli da u sadašnjem trenutku se maknemo i napravimo taj iskorak ka našem krajnjem cilju. Treće pitanje je da li ima ljudi koji se nikada nisu vratili iz regresije? Pa ima i oni žive uglavnom u mitovima i legendama. Dakle, nemoguće je da se ne vratite iz regresije, da ostanete zauvek u nekom dobu koje ste posetili. A razlog je vrlo jednostavan. Ljudi se u stvari najviše plaše da, recimo, u sred seansa, ako se dogodi neki zemljotres ili neka urgentna situacija, požar, i sad moraju da izađu, da oni neće moći jer će ostati zaglavljeni u tom nekom 12. veku u kojem se trenutno nalaze ili u prošlom životu. Međutim, naš je toliko savršen da on te sve situacije registruje i automatski vas vrati u sadašnji trenutak kada je to potrebno. Između ostalog postoji ta, kako je mi zovemo, sigurnosna kopča koju svaki put stavljamo na početku terapije, a to je gdje dajemo instrukciju vašem podsvesnom umu da u bilo kakvim situacijama u kojima je potrebno treba i očekuje se od njega da reaguje u vašem najboljem interesu. Tako da čak i ako čujete neki alarm ili nešto, vi ćete najnormalnije moći da odreagujete jer je ta granica između vremenskih zona u našem unutrašnjem svetu vrlo tanka i lako se prelazi. Nadam se da sam uspela da odgovorim na sva vaša pitanja. Ako imate još nekih nedoumica, pišite, zovite, možete da zakažete i besplatnu konsultaciju da prodiskutujemo o onome što vas zanima. Vidimo se uskoro.